Na otvorenom kupališnom kompleksu u Pirotu završni radovi. Bazen je već napunjen vodom, spremni su sportski tereni. Završava se i uređenje zelenih površina. Ovaj potpuno novi kompleks izgrađen je za nešto više od godinu dana. Ovo je najveće vodeno ogledalo u Srbiji, 80 metara dužine, za godinu i po dana, kao što sam rekao, sagrađen. Negde oko 4 miliona eura će koštati, finansiran iz budžeta grada Pirota bez ikakve pomoći. Možete da vidite da smo prostor podelili na dva dela – ukupna površina je negde oko 2 hektara, 20.000 metara kvadratnih i nema metra kvadratnog gde nešto nije uređeno. Evo pogledajte ispod sebe, ili je pločica, ili je trava, ili je tartan staza, ili je igralište, ili je voda, ili su neke instalacije. Dakle 20.000 kvadratnih metara urađeno potpuno radovi izvedeni kvalitetno. Zahvaljuje se izvođaču Radova, nadzornom organu i ostalima koji su pratili realizaciju ovog navodi građevinskog i finansijskog poduhvata. Sa Vasićem su kompleks obišli i djaci pirotskih škola. Mnogo mi se sviđa baza, mnogo mi se sviđa velike i lep i želim da dolazim ovde svakog dana stavici kleta. Sve na jednom mestu, super će da bude leti. Kakav je teren? Dobar je. Mnogo mi se sviđa ovo igralište i bazen je prevelik, i volao bih da dolazim na, da, svaki dan kad se otvori. Svečano otvaranje gradonačelnik najavljuje pred letnju sezonu naredne godine. Ovim je upotpunjen sportski kompleks u naselju Senjak pored zatvorenog bazena, terena sa veštačkom travom, gradskog stadiona i nekadašnjeg hotela pri ovom sportskom objektu koji je lokalna samouprava nedavno kupila. Zaista mislim da je ovaj deo grada jedan od najlepših i postaje najlepši, a Kej koji je srce grada, čini mi se svedoči kako je Pirot doživeo transformaciju za ovih 15-20 godina. A ako se setimo tamo sa Uliva, Nišove u reku Bistricu, šta smo imali, a šta nismo, odnosno šta sada imamo, možemo da vidimo kakvu je transformaciju doživeo Pirot. Sada imamo i petlju Pirot Zapad, imamo veliku fabriku Tigar Tajersa koja nije bila, imamo autoput, kada pođemo uzvodno imamo rekonstruisanu gazelu, imamo čitavo novo naselje Zapadni Kej, shopping centar koji su mislili ljudi da mnogo nedostaje gradu Lidl ta transformacija kaže Vasić ogleda se u rekonstrukciji mostova ali i izgradnji novog na drugom ringu izgradnji hale Kej, nove zgrade to plane ali u uređenju i produžavanju samog Keja.